Dobrodošli na novi video, danas igramo Zulu. Da. Odigrao sam već 6 mečeva. Evo 6. također. I nema šta puno da pričamo i krećemo u meč. Nemam neke posebne puške. Idemo sad. Na početku kad sam igrao, bio sam nobara teška. Sada je derem. Samo da ne stavim ruku na zvučnik da ne čujem. Nisam ništa dobro. Ajde, učitaj. Sad će to brzo. Ajde, 2 sata kasnije. Evo, u sekundi. Samo piše, treba 50, pa da. Time 10 minuta. Dobro, mora 50 ljudi bude ubijeno da bi taj jedan ti... Mi smo plavi. Kako mi pa vidim to po ovim imenima što su iza mojih likova. Vidim samo koje su boje. Još i... Dobro. Malo mi se odgovori. Ne, došao mi za leđa. Evo, kill. Ajde. Što pucam? Zakon čekam pucam. Znači da baš uvijem. Idemo raditi. Hello, everyone. Ajde. Idemo. No. Headhunter. Triple kill. Ko je sad? Ja nisam sigurno kako to mi radio. To je sigurno... Ja pratim, jes. Butcher. Leader killer. Voditi. Šta imaš? Pa vidi pusti. Gdje pusti. Aj. Nećemo sad. Sranje. Šta su ovo? Šta su ovo? Jao. Kome sad gledam? Jeba? Molim lepo. Wow. Pa ima ja... Nije, to je naslabio malo tu. Jeli? Imam je ja. Da, rekao bi da imam. Evo. Ajde, ćemo malo. Go. Ja gubimo, brate, 33-12, nisam znam da... Svijem me snajperno, ljubrac. Sad ću ono vidjeti. Sad napravim neku poljaču. Ona mi je rera. Moje dvojica me gore čekaju. Sad ću bombu gore da im bacim. Ne, ovo zakatila ga bomba. Kad sam je bacio bar. Nisam je gledao. Ubija.
Okej. Ujao. A sranje, brate. Nije fair ovaj meč. Šta je ovo? Ti sam gubio. To. Nastavio. Bomba. Leader killer. Što je ovo? Ja ovo sve radim. Šta? Okej. Spaghetica. Daš nije čučnicu. Gdje su sad? Izgodi. Da hiđam. Ajde, ja igrat ću još jedan meč. Nije to problem. Tačka je samo 3 minuta za sve. Okej, izvinite na tome. Krećem sad. Ovaj put imamo pobjedu. Najavljam se kada mi učita game. Okej, evo učitala mi je. Sad idemo Roš. Daj. Evo to biće kill. Jebi ga. Dvojica na mene, pa ne možeš. Gdje je tamo baciš? Smo da gledam. Šta je ovo jebeni tamo? Joj, to je tamo možda smo ga pobjeli sve sve. Ovo je bilo monotopsko. Sad naravno nisam na vrata. I kad se pojave ovi likovi, ja samo gledam. To smo ne zapim. Mi smo ploviti. 10 ljudi. Revenge. Ne više nema. Uj! Što mi prekrši ovo? Što mi prekrši ovo? Dobro je. Vodimo je 16-13, super. Ide bomber, brate, da ih izgađa. Onako. Svi vidi kako se mutavo bacimo. Jedan health ima. Leader killer. Okej, idemo. Stavi. Ne, to goriš. Ja. Pogodim. Brat me pogodio. Ne. Dobra, hodimo do 2. Uj, oko ti. To se fokusiram mnogo gore, brate. Ove druge likove i ne vidim, bukvalno. Ajde, moram. Idemo Roš. Evo ti. Tako da.
Joj, ima, ja ništa da ne radim. Aj, potrudit ću se da radim nešto. Revenge. Brate, ja sam dobio u kutiji ovu pušku, brate, i ne mogu da je koristim, kao zaključan. Napišite mi u komentar jer to ne razumijem nikad. Pa ko me sad ubio? Wow, baš hrabro kad me leđa. Leđa sam ubio. Neko? Dobro. Okej. Uj, tu sam napustio, treba podati. Ajde. Vidim te, majmun. Da odi dole na muškarca. I jembenite. Ko si ti, ha? Stay where you are. Ajde. Nije, 50, Mislim stvarno. Ajde vidimo, dole sam u prvi 3. Nisam. Mislim, bilo bi glupo da sam ja. A sada ćemo vidjeti. Nisam. You win. Jesam, sad kaj. Sad ćemo vidim ja. Sad ću ja to da vidim. Ajde. Znači, on je moj lik. Jesam ja iz Srbije, jesam naravno. Ali gdje ja to da vidim koja mi je zastava. Gdje mi je zastava, glupa. Baš ne naglavam zastava. To je to od ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. A ako jeste, upite subscribe i like. Upite subscribe i like. I čao. Ili ću vam doći kući i pobediti vas u Zuli. Hadi. Ćao.